Međutim, videla sam ja, on kao... Pa ja to tako nisam rekao, ja sad vraćam film, znam tačno situaciju i znam tačno kako je rečeno. I on kao, pa dobro, možda sam rekao u početku. Da. Nije bitno da li sam ja ležao, da li nisam, mislim. Dobro, ne da, naravno okay, to. Okej, on je to rekao i to je to, ja... Evo, a što si, evo, da li si se sad koristila lažima nešto da bi sakrila to što je već ovde izrečeno? Evo i šazna da je izrečeno. Tako je izrečeno. Ja sam to njega pitala odmah Stanislava tu noć, on kaže da on to nije. Pa ti više veruješ Stanislavu nego onome što ja ti kaže. Ja sam verovala onome što znam da jeste i kako jeste. Poenta priče cele. Ne zato što sam pa čuti nju. Ja ne bih, što bih ja, ja to uopšte ne bih ni pokrenula, niti bih, niti smo mi to dalje komentarisali dok da Ivana taj dan nije pitala, to je bilo na video. E, i onda, ja, tako je, ja ne mogu sad da kažem ovde da je drugačije stanje i da kažem možda to nije tako rečeno, a znam da je snimljeno jer ova kamera ovdje... Ne bih i da nije snimljeno, mogu da ti kažem i da se ne snimi. Verujem, verujem da je rekao okej, ako je rekao dobro, nemam ništa protiv. Majko, sve! Ali sad kad je Maja rekao... Sve najgore, što je to predavnom rečeno, ja sam pravim blues. Zna, evo, gledaj. Evo, verujem kad je Maja sad sve ispričala, verujem. Ali kad sam njega, on kaže ne, kažem dobro, bit će, neka bude da ti verujem. I ono sam ja Ivan rekao da je to predavnom rečeno, sam nisam hteo javno. Markova, se sećaš da sam ja ovde rekla, neka bude za sada ti verujem, dok ne vidim. Ne, ja sam čio. Pa da, ali ti više, ti ko da želiš njemu više da veruš nasuprot svega onoga što svi negde. I Ivana kaže, i Maja tu noć kaže. Čekaj, čekaj, a zašto on tad rekao, ne, to nije tačno? Kako? Zašto on rekao tu noć, ne, to nije naravno, tačno, ne, to nisam rekao? Naravno da ću ti reći, nije tačno, ne bi ušao u svađu sa tobom i sa Ša. Naravno! Nema potrebe samo da se pričalo, ako je rekao šta je tu, pa ja sam pričala o nekim tim stvarima i šta sad mogu, ako on to tako rekao, tako da me ne zanima to. Znači ti njemu ništa, ne zameraš, veruješ. Kako? Nije, pa što kad saznaš da jeste, ne zameraš. Pa kako sad, sad treba se nakačim, pa ja njega čekam, Marko. Ti misliš da ću ja kao, tra-la-la, nema veze, opušteno bilo prošlo. Sad si se tako ponela. Mene boli dupe za tu izjavu jer je to glupost. A što nekad to ne uradiš kad on uradi? Da. Šta? Kad, pa evo, kad je rekao da si mu rekla da bi mu rodila decu, ti izgovde najstrašnije napala da je najveća drukara. A ovo je rekao da si ko krava u krevetu i ti kažeš pa dobro, ima pravo. Bravo. A jel te ovaj odrukao da si ko krava? Ona sebi snimaju kamere, ne, jer nisam ko krava. Ja to ne znam. Onda te i uvredio još gore. Uvredio, da, evo uvredio me, nije slavno, uvredio me. Da, da, apsolutno. Meni je samo ta stvar, to mi je samo... E, ti možeš da utičeš na bivšu partnerku što sere napolje o tebi. Ali meni jako boli. Ali ja uzmem i na neke stvari, kao što sam rekao, brate, ja na dom k***** sam priliku. Ja nikad, ja u k***** sam priliku. Desit će se prilika, gde će biti to razrešeno i to je to. Nisam sad kao, e, iz čista mira na njega. Da, nije rekao, ima pravo. Samo sam se pok. Okej. Ako je rekao, ako njegova devojka kaže da je rekao, rekao. Šta ti misliš? Pa, gledaoci, ako su u pravu, on to nikad ne bi izgovorio, tako da, šalim se. Znači, naravno, ako njegova devojka kaže da je rekao, da, što ne bi rekao. Dobro. Mislim, a kako to sad nesreće? Možda je on, možda da se dodvori Maji da oblati kao bivšu devojku i to možda... Bilo ne moguće da nešto slično tome rekao, s obzirom da mu je sad reakcija ono kao moguće, ovo ono, znači, ni on nije sigurno moguće da je nešto na taj način izjavio. Tako da to kao krava, to mi ne liči na njega da izjavi, nisam u životu to od njega čula, ali nešto na tu foru da u početku bilo tralala, nije baš kao... Pa prepala se, ko zna kakav je nastup. Ja samo znam da ja kao javni komentar ali on da to nije izjavi, on bi sad počeo i ne bi reagao ovako moguće, tako da to njegovo... Ja se ne sjećam da li sam rekao. Ja sam pričao s njome o tim stvarima. To znači moraš njemu da se obratiš. Ne vre da sam ovo rekao. Moj Bog, ja znam šta je istina i znam kako... Ja sam sigurna da ne može mene niko da namešta. Ni Stanislav, ni bilo ko. Ja sam sigurna u svoje reči i znam šta pričam. Ti hoćeš opet da se sađe. Realno tebi. Aj pričamo normalno, pošto ja pričam normalno sve vreme. Šta hoćeš? Ti si opet postupak, ti smećarski. Koji postupak? Miona, opet si počela da hvališ i da izdižeš bivšeg dečka. Postupak je smećarski. Tvoj najbolji drug kaže da je tebi užasno u odnosu i ove dve nedelje da ti ćutiš. Ja sam rekao da nije. Ti na to ćutiš. Rekao sam da nije. Tako da, ja ne znam šta da kažem. Ja sam rekao da nije, da je meni lepo. Obzirom da znamo da ti je mjesecima ispran mozak od strane Ša, teško je shvatiti, ali te razumemo. Zašto si mišljenje porodice uzela zdravo za gotovo? Devojko, nisi uopšte svesna prave istine. Pa ja ne znam koja je prava istina, šta je tu prava istina. Apsolutno mi nije jasno. Čekajte, ljudi! Ja smatram da znam apsolutno svu moguću istinu, tako da ne znam šta hoće da kažu gledajući s tim pitanjem. Pa, verovato kako si te poruke od oca i od majke, od bake, od koga već se stiglo,
tako olako. Nije, to su jesi poruke. Jesi ti zaplakala za tatu? To su poruke koje su, to su stvari koje su, koje su realne, normalne i generalno se slažem sa tim stvarima, ali to što se slažem sa tim stvarima, što je to tako, ne znači da se ja osjećam kao da ću se razbolim, da sam bolesna, kao što piše u onom pismu, nemoj dozvoliti da se razboliš, to apsolutno ne, da se osjećam tako ugroženo, zatražila bih pomoć lekara. A što oni misle da si ti razbolela i psihički, oni misle da si ti... Pa ne znam. Sve to tako, Što ne pričamo o tome što hvališ bivši? Hvališ se. Mi ona nekočin se hvališ bivšem dečku. To nije hvaljno, to je verovanje u jednu stranu priče ili u drugu. Hoćeš, kako veruješ bivšem dečku ako si za sve u odnosu rekla što je pričao da je lagao, a sad mu veruješ? Ja držim na silu nju da ona hoće se vratiti. I oni misle da sam se ja razbolela zbog toga. Nije zbog toga. Ma daj, Marko, pa nisam sisala vesku, majku. Pa ona to misli. Pa što da? Pa zato i misle da je luda. Pa ne mislim, ne mislim zato, mislim... Kaže da je skuvan mozak, šta mislim? Od ša! Pa od ša! On se složi za sve, samo se za Singera i nisi složi. Ne, pričala si laže za mnoge stvari, ja sam bio sve dok slušao. Zašto? Za sve i svašta što je pričao. Možda mi kažeš konkretno. Za mnoge stvari. Pričamo, zašto? Za mnoge stvari. Zašto? Pričala si za stolom sve, sva izlaganja. Šta, ti moraš da mi kažeš? Pričala si za laganje. Ja ne znaš što ti misliš. Da si iznosila, da si drukala, da si ovo... Sve si pričala laže. Da, nisam iznosila neke tajne. A kako mu onda veruješ ovo, a ne veruješ mu za sve one stvari? On u životu nije rekao kao krava. To je u životu. Milana evo kaže da je rekao. Ne, Milan kaže da nije. I on kaže možda sam rekao, ako sam rekao, izvinjavam se. Šta je problem? Plati ću je. Ako mi se plati, ako se meni ne plati, ako mi se druži, ja ću se družiti. Ništa da kažeš da ga voliš, a da s njim nećeš da raskineš, da ti ne odruka za sve. Eto to. Ne, ako ja sam rekao, ne. Nema potrebe vi da se brinete za drukanje bilo kako. A nema potrebe za što ja znam. Znači, prvo skidenje blata sa pance, što obraz kao obraz, što higijenski, e onda može da krene. E, ovo su one prostačke, one proste fore i seljačke fore, da ne kažem kakve. To i ona, ona samo zna da priča o izgledu, o plaćenju, o licu, ovo je sad preča. Ona pokazuje ljubomorna, iskompleksirana i sujetna. Pričaš, gađaš čoveka papirićima, ne kažem ti reč. Komuniciraš sa svima, ne kažem ti reč. Ja gađam papirićima. Okej, ne kažem ti reč ni za ko. Nije okej, ali gađam papirićima. Slučajno. Ali gađala si slučajno, eto. Kad sam ti bilo šta rekao za bilo kog momka u poslednje vreme? Kad? Kad sam ti spomenuo? Sumnjaš u njega i ti, Majo, 100% misliš da on ima emocije. Ljudi! Ja to vidim. Ja tebe poznajem u dušu. Ti ja se jako dobro poznajem. Ja vidim njega. Ja, evo, nek bude mi drukar i sve to vidim da je gleda. Ja vidim i on vidi da vidi. Pa ja vidim neko. Evo, ti vidiš. I ti njega nisi sigurno. Pa gleda i ona. Zašto ima potrebu? Ti s njom što imaš svađu, vaše ženske svađe, napušavanja, ti si ovakav, ti to me boli tupe, apsolutno. I ti, znači, podržavaš bivšeg dečka. Pa, više i misliš da te nikad nije vređao? Da. Okej, šta tražiš samo? Da komentari se jesu. Kako to vezi ima sa tim? A daješ zapravo, Mijona, da stvarno imaš neke emocije, brate. Stvarno, dobro? Mislim. I menjaš mišu 44 godine. Ne, pa jel imaš? Na 3 dana, ako misliš tako. Ali neću se više onako pecati i nervirati, vjerujem. Misli. Nema potrebe. Šta tražiš samo? Ostavi se ti pola. Ne treba mi, nisam gledan. Okej. Šta tražiš od mene? Šta ćeš od mene sad? Brate, da prestaneš više da pričaš o bivšem dečku. Ja nisam pričala. A evo, opet, komentariš i o bivšem dečku. On je meni. Ja ću izaći iz celog tog cirkusa. Izvoli. Jer preko mene pravite cirkus. Izvoli, izađi. Rekao sam ti, pa evo, komentariš i ga sutra, vidjet ćemo. Ja ću izaći iz cirkusa. A ja sam ti rekao iskreno. Zašto on ima potrebu, zašto imaš potrebu da komentarišaš njom? A kada sam komentirao? Kada sam zadnji put komentirao? Okej, pre par dana. Kada pita voditelj, ja komentiram. A ja inače da je bila u kojem cistu, nisam neki komentirao. Ne mislim babu, kada je rekao moja Mijana. Dobro. Ja to neko izvuko iz jezika, što znam da sam ja rekla moja? Pričali se ponovo s Mićom u Mijoni. Kako se? Da mu je neprijatelj kad papu. Pa vi bih što meni. Zato što je pokazano da ima nakon toga priče. Ti si opet dala povod, opet si uvrzla ovu priču, opet. A ja kao tvoj dečko treba opet da slušam baljezgarije o vašem odnosu. Ne, tebi samo što ne prelije fali ti kap. Žao mi meni 2/3 i dalje, ali nakon ove izjave... Fali mi kap za vaš odnos i priča. Jer smo pričali lepo, gradimo naš odnos, brate mili. Odbrojavamo nedelje dok ne izađemo, idemo u naš stan, idemo da živimo zajedno. Odbrojavamo. Neću više da se priča o bivšem dečku dok si sa mnom odnosu. Čoveče, šta nije jasno? Ti si već iznao. Mene on zanima, mene on zanima u smislu što ga spominješ. Budeš li mi još jednom rekao u krevetu nešto o njemu, ja ću da se otkrem i da vičem šta si rekao. I ja, budeš li ga spomenula još jednom, ja ću da odem iz kreveta. Slobodno.